od oktobra prošle godine izašao paket olakšica za IT sektor, a želimo da razvijamo i žensko inovacijono preduzetništvo. Ovo je samo deo izlaganja na oglednom času monetarne ekonomije i bankarstva učenika 4.2 odeljenja Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić, koji su se bavili usvajanjem budžeta Republike Srbije. Sa jedne strane premijer i ministri, a sa druge poslanici i kao gost ambasador Velike Britanije. Ja sam danas na ovom oglednom času bila ministar odbrane i unutrašnjih poslova. Zadovoljna sam kako sam to uradila. Smatram da je to veoma važna pozicija u našoj državi i da ima dosta posla. Ja sam se danas na ovom oglednom času našla u ulozi poslanika. Postavljam pitanje ministru zdravlja. Našao sam se u ulozi poslanika, pitam ministra saobraćaja. Bio je to susret monetarne ekonomije i marketinga, pri čemu su akteri istraživali aktuelne probleme iz društveno-političkog života, za što je bila potrebna ozbiljna priprema. Ogledni čas su spremili na inicijativu svoje profesorke ekonomskih predmeta Sanje Jovanović, a što se u praksi pokazalo kao veoma dobro. Kada deca odlaze na rad u buduće firme, imaju problem sa prihvatanjem prakse, tako da je moja neka zamisao da teoriju povežem sa praksom kako ne bi imali strah od javnog nastupa, kako mogu jasno i glasno da iznese svoj stav, svoje mišljenje. Onda im to dođe onako kao neki ispiti sami sebe, koliko su oni spremni, koliko su sigurni u sebe, kakav nastup imaju. Ovaj način rada za maturante predstavlja određenu vežbu, jer praktično kroz igru uče da brane svoje stavove i da se osmele pri javnom izlaganju, jer nikad se ne zna, možda jednog dana neko od njih zaista bude sedeo u parlamentu ili vladi.